situaciju, vašu prognozu. I ovo i za Mariju aforizam, uglavnom, izvinite što ste počeli na vreme, ona je u sličnu fazonu. Evo kakva je situacija kada je vremenska prognoza. U pitanju, ovo su oni dani kada treba pustiti da vreme utiče na raspoloženje, jer će biti nadprostečno toplo i tokom većeg dela dana suvo. U ovom momentu najtoplije je u Loznici sa već izmerenih 19 stepeni, tako da nikako ne ide prognoza sa kalendarom, jer će biti toplije od proseka za početak novembra. 18 stepeni je u centru Beograda, toliko i u Novom Sadu, u Nišu trenutno 14, na Zlatiboru 15, na Kopaoniku 7, u Sjenici 9. Dakle, svuda je neuobičajeno toplo za sam početak pretposlednjeg meseca u godini. I tokom dana imaćemo suvo vreme, povremeno i sa sunčanim periodima, kojih će biti više južnije od glavnog grada. Na severu zemlje će posle podne i uveče doći do naoblačenja, koje će mesti uslovljavati kišu, ali će tokom većeg dela dana dominirati suvo i nadprosečno toplo vreme uz temperaturu od 17 u Negotinu do 24 stepena u Nišu, Kragujevcu i Čačku. Sa juga Evrope struji ovaj topao vazduh koji je poreklom sa severa Afrike i to je razlog ovako toplom vremenu u novembru. Evo što donose naredni dani. Već od sutra biće svežije na severu zemlje u odnosu na jug za desetak stepeni. Očekuje se oblačno i kišovito vreme i sutra i prvog dana vikenda u severnim krajevima Srbije, dok će na jugu biti suvo i još uvek prijatno toplo. Onda će drugog dana vikenda u svim krajevima prevlađivati suvo vreme u smenu sunčanih i oblačnih perioda, s tim što će ponovo toplije biti na jugu u odnosu na sever zemlje. Slično vreme i početkom naredne sedmice, s tim što će na severu temperatura biti ispod, a na jugu iznad 20 stepeni. Ali dakle, danas najtopliji dan kada je ovoj nedelji reč do 24 stepena. Lepo, hvala najlepše.